ideš niš hodi doli da možeš stisti gašper. Dobro, i sa lačta. Kako nisi lačna? Hajde hitri jesti. Kaj ti papaš? Pojela sam si pjericu. Knedla je. Šumsko voće. Njami, njami, njami. Njami, njami, njami. I za posebne goste. Kurčina. Kurčina. A iz čega ćeš piti ako nimaš čaše? Iz čega ćemo piti? Jesmo mi reći kaj sam dan živeo. Su rekli da pijemo, čaj imamo. Bare si oprate mi mnogo. Če ih i prati kad ćemo ih sad dezinficirati.